Poštovani gledaoci, gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Vukašin Nikolić, ekonomski stručnjak i ekspert za finansije i kriptovalute. Vukašine, hvala ti što si ponovo naš sagovornik. Hvala Aleksandar što ste me pozvali, uvek mi je čast da budem sa vama na kanalu Balkan. Evo prvo pitanje, obzirom na dosta veliki broj pregleda i komentara ljudi na prethodnu, odnosno prvu emisiju koju smo snimili, u odnosu na koju se svašta desilo, u odnosu na to vreme, dakle do danas dosta toga se izdešavalo, ali prvo da razotkrijemo, dakle, neke mitove, a to je, apropo onih komentara nekih gledalaca koji su rekli, evo, lako je njemu da sedi u Njujorku i da pametuje, neka dođe ovde da vidi šta znači živeti teško i tako dalje i tako dalje, i zagovornik si globalizma po nekima, onda ovog transhumanizma, pa eto, ako možemo samo sad na početku ukratko da odgovorimo na ta neka pitanja. Ok, evo da počnemo iz početka. Prvo, želeo bi se da se zahvalim gledalcima prošlog videa, pošto dva komentara, ja uvek gledam da učim na svojim greškama, tako da ovo su dve greške koje su stvarno bile onako neadekvatne, ali ja koristim 90% mog vremena u toku dana, koristim engleski jezik, čak i razmišljam na engleskom jeziku, nekad sanjam na engleskom, nekad sanjam na srpskom, tako da se dešavaju situacije kada neke adekvatne reči na srpskom jeziku jednostavno mi dođu tek malo kasnije, tako da sam par puta rekao hedgeback fondovi umesto hedge fondovi, i u jednom trenutku sam rekao da je jen kineska valuta mesto yuan, tako da hvala ljudima koji su to komentarisali i evo, trudit ćemo se da sledeći put ne napravimo istu grešku. E sad, jedna stvar što se tiče mog nekog životnog puta, ja sam sa 21 godinu otvorio prvu malu firmicu u Srbiji i borio sam se u Srbiji od svoje 21. do neke 27. godine imajući različite preduzetničke radnje i jedan deo firmu koja se bavila veleprodajom usluga i kancelarijskog materijala, imali smo čak i prodavnicu, tako da bio sam svedok smene vlasti sa demokratske na ovu naprednu vlast, tako da borio sam se, ako tako može to da nas se nazove, i s jednim političarima i s drugim političarima, pogotovo što je moj posao bio usko vezan za dostavljanje kancelarijskog materijala različitim institucijama, gde znate i sami da je jako teško ući u te poslove ukoliko ne možete da se izborite sa političarima i sa svime onim što taj posao donosi. Tako da bukvalno u Srbiju sam osetio u onom najdubljem i najjačem, samo njene srži, radeći biznis. I još jedna otežavajuća okolnost je bila što su moji roditelji radili, pre svega su se prvi put zaposlili u komunizmu i sve je bilo državno, gde kada je došla privatizacija njima je privatnik bio neki najveći protivnik na svetu što su mogli da imaju, tako da nisam učen od malena da imam ništa svoje, da proizvodim i da stvaram nešto svoje, nego je to jednostavno 2008. kada sam bio u vojsci, između ostalog tada je i Kosovo bilo proglasilo samostalno nezavisnost, tako da se puno tu stvari izdešavalo, ali sam odlučio da neću da radim za nikoga i otvorio svoju malu agenciju sa 50 eura kad sam imao i kad sam izašao iz vojske. Tako da osetio sam bukvalno šta to znači živeti u Srbiji u tom začaranom krugu, jer svako ko je preduzetnik zna da ukoliko u prvih 5 godina preživite taj začarani krug, postoji neka šansa da napredujete dalje. Međutim, posle, ja sam, mislim, možemo da kažemo se, ja bio klinac sa 21 godinu, svi ljudi s kojima sam poslovao su bili duplo ili troduplo čak stariji od mene. Tako da sam tek učio i učio sam najviše na svojim greškama, učio sam od drugih ljudi s kojima sam ulazio u komunikaciju. Međutim, desila se jedna interesantna stvar sa ove tačke gledišta, onda nije bila toliko interesantna, sam imao tešku saobraćajnu nesreću koju sam mogao poginuti i 7 dana u bolnici sam imao vremena da razmislim šta želim da uradim sa svojim životom. Između ostalog sam se bavio, ne samo što sam hrišćanin, nek sam se bavio i jednom od spiritualnih disciplina, a to je meditacija, koja neki kažu da nema veze sa hrišćanstvom, ali u hrišćanstvu postoji jedna određena disciplina koja se zove takođe tihovanje, koja je slična sa meditacijom. Kaže se da je tihovanje ili meditacija
direktna komunikacija sa Bogom, a da je molitva kada vi pričate Bogu, to jest može da se gleda kao molitva kao jednosmerna ulica, a meditacija ili tihovanje kao dvosmerna ulica. Tako da sam u toj nekoj molitvi i meditaciji tih 7 dana u bolnici odlučio da sav svoj entuzijazam, znanje, energiju i vreme iskoristim na nekom drugom mestu, jer sam shvatio da u tom trenutku država kao Srbija nije, ja nisam spremno, nemam dovoljno kapaciteta da se borim sa svim tim što je to donosilo, a i verovao sam da Srbija u tom trenutku nije, nisam mogu da se jednostavno pronađem u tom okruženju. Tako da sam proveo nekih 3 godine radeći u Norveškoj i odlazeći 3 mjeseca u Norvešku, 3 mjeseca u Srbiju, pošto naša emigracijna situacija nam ne dozvoljava da ostanemo tamo duže od 3 mjeseca, i potrudio sam se da tamo napravim nešto svoje, gde sam se upoznavao. Najviše što sam gledao je uvek poreski sistemi, politički sistem, poreski sistem i na koji način novac funkcioniš u tih zemljama. Tako da sam to sam iskusio u Norveškoj, iz Norveške sam otišao u Australiju, sve mi je to omogućilo. Bio sam duboko umešan u trčanje, prvenstveno duge staze. Jedna organizacija koja je kroz trčanje i pričanje o miru nosila baklju mira kroz ceo svet, ona mi je omogućila da posetim sve te zemlje. Trčao sam u 14 zemalja, takođe sam završio u Australiji. U Australiji sam takođe pokušao da otvorim nešto svoje, 6 mjeseci istraživao, gledao, međutim opet emigracione situacije, naši odnosi sa Australijom nisu mi dozvolili da ostanem tamo duže. Tako da kada se ukazala prilika za Ameriku, ja stvarno nisam znao šta će se ovde desiti, i došao sam u Ameriku bukvalno sa 300 eura u novčaniku, gde je trka na koju sam došao me je koštala 1000 eura. Tako da sam bio u minusu 700 eura čim sam došao u Ameriku odmah tog dana. Ali jednostavno događaj se tako namestili da sam otišao u Sjetlu. U Sjetlu sam počeo da studiram na njihovom koleđu. Tamo sam dobio prvu mogućnost za zapošljenje u Americi, da sam vodio zbog mog iskustva, jer u CV-u sam naveo šta sam sve radio, da sam imao privatne firme i tako dalje. Oni su to iskustvo videli i dozvolili su mi da upravljam financijama tog koleđa nekim fondom od 2 miliona dolara. I odatle je sve dalje krenulo što se tiče Amerike. Između ostalog, uvek me je zanimalo prvenstveno, što naš karak kaže, u zdravom telu zdrav duh. Zanimalo me da moje telo bude zdravo i da bude čvrsto, zanimala me duhovnost kao kršćanina i kao dublje istraživanje svih ostalih religija i duhovnosti kao same takve, a ono što sam, da kažem, sticam okolnosti morao da postanem ekspert, a to je prvenstveno samo preživljavanje u Srbiji do omogućavanja da nešto uradim više sa svojim životom, to su financije, pa potom i nove tehnologije i kriptovalute. E sad, zašto sam ubeđen da nove tehnologije, pogotovo kriptovalute i tako dalje, mogu da nam pomogu u životima, ne samo meni koji sam ovde u Americi, nego svakome koji gleda ovaj video, jeste zato što kroz ceo svoj život sam tražio neke prilike kako mogu da obezbedim sebi neki bolji život. Znači, pare nisu sve, ali pare mogu da nam obezbede i više vremena sa našom porodicom, i zdravije život, zdravu iskrenu, i više vremena da posvetimo duhovnosti i tako dalje. Tako da, u suštini, trenutno moj fokus, pored mog zdravlja i duhovnog napretka, jeste fokusiranje na velike prilike koje nam sama kripto scena donosi, i svetske financije i nove tehnologije. Tako da ćemo više o tome pričati dalje u videu. Eto, nadam se da smo malo razjasnili neke nepoznanice, a sada da se posvetimo temi, dakle, da vidimo šta se dešava, odnosno šta je to najznačajnije bilo u ovom međuvremenu između naša dva razgovora. Pa evo, da te pitam konkretno, dakle, prošli put smo pominjali one nestašice, ti si tu dao svojevrsno objašnjenje o čemu se radi, pa evo da čujemo kakva je sada situacija. Sad mogu da vam kažem ovako, da sve više i više postaje jasno. Same nestašice svako može to da vidi na svojoj koži. Ja mislim da i u Srbiji ima određenih stvari što može da ukazuje i na samu inflaciju, povećanje različitih cena, smanjivanje količine proizvoda koji i dalje isto koštaju, samo je manja količina. Tako da svako može na svojoj koži da iskusi ne samo nestašicu, nego i inflaciju. Međutim, interesantne su stvari kako je sve u svetu što se događa povezano. Tako da još dublje sada imam i informacije i znanje, a i sam sam povezao
neke stvari, da vidim kako se to dalje odvija, kako se dalje odvija svetska situacija, pa samim tim ne samo ove nestašice zbog čega su nastale, nego i čemu služe, pošto moje mišljenje jeste da apsolutno ništa nije slučajno, iako mogu jako puno stvari da se promeni Božjom milošću i radom na, na samim stvarima, međutim mislim da apsolutno ništa nije slučajno i da je ova nestašnica, to jest kako Amerikanci zovu supply chain problems, napravljen sa namerom da se opet ostvari neka određena dobit za, za određene grupe ljudi. Tako da možemo da se osvrnemo samo na prošli video i da kažem u vezi sa Evergrandeom. Pričali smo da je Evergrande jedna od najvećih građevinskih kompanija u Kini bila. Zašto kažem bila? Zato što je Evergrande default on its debt. Šta to znači default? Default je, da tako kažem narodski, fancy izraz za bankrot. Ili ti, kada neko defaultuje, on objavi da više ne može da plaća svoje dugovanja. Međutim, sada tu postoje određene situacije da oni koji su pozajmili to, toj određenoj kompaniji te, te količine novca, investirali u njih, da naprave određene kompromise kako da, da se ta dugovanja isplate ili šta da urade da šteta, naravno ne šteta po tu kompaniju, nego šteta po one koje su im pozajmili novac, bude što manja. Jedna od opcija jeste da Kina kao takva odštampa veliku količinu novca. Kada pričamo o štampanju novca, pričat ćemo o tome malo dublje šta to u stvari znači. To nije bukvalno gledate u štampariju, nego štampate novac, nego je to komplikovan jedan sistem koji povećava količinu novca u samom sistemu, ali ne bukvalnim štampanjem. Tako da sad imamo, kada pričamo o Evergrande, Evergrande je emitao ogromne količine njihovih bonds. Bonds, postoji više različitih načina da se to prevede na srpski. Jedan od načina je hartije od vrednosti. Međutim, bonds kao sama reč engleskog znači da je nešto vezano za nešto. Jer bonds znači vezivati ili sastaviti. Tako da kada pričamo o bondsu, to znači da je to, tako da kažemo, hartija ili ugovor koji je sastavljen od više različitih elemenata. U jedna od najznačajnijih elemenata bondsa je dug. Tako da ono što bi Kina mogla da uradi da pomogne toj kompaniji jeste da kupi, bukvalno da kupi dug, to je da kupi te hartije od vrednosti od te kompanije da bi upumpala novac u samu kompaniju da bi ona mogla da isplati neke dugove. S tim što vidimo da trenutno samo rukovodstvo te kompanije ne želi da, da nastavi dalje samu, da kažem, aktivnost koju je ta kompanija radila. Žele da naprave restrukciju samog duga i same kompanije da se vidi na koji je najbolji način da se oni sami izvuku iz toga, mada to će veoma biti teško jer dug je 300 milijardi, njihova imovina je oko 30 milijardi, tako da vidjet ćemo šta će se oko toga dalje dešavati. To su velike kompanije od kojih zavisi dobar deo privrede tih velikih zemalja. Ipak, da vidimo, dakle, da li će te kompanije, da li će država stati možda iza tih kompanija i na taj način spasti na neki način i svoju ekonomiju, jer ne verujem da je sve prepušteno stihiji kao ovde kada su neke kompanije od državnog interesa u pitanju. Da, evo možemo to da, to ćemo, to, odlično si pitanje postavio Aleksandre, hvala ti, jel možemo to da povežemo upravo sa time šta je u stvari taj dug i kako je taj dug nastao, zašto je došlo do toliko ogromnog dugovanja, jel kad pogledamo, mi sad odemo u banku kao obični ljudi, ja sad kad bi u Americi ili bilo u Srbiji otišli u banku i da posjedujete neku kuću koja vredi, ne znam, 100.000, 20.000 evra, evo da uzmemo 20.000 evra, vi možete da pozajmite maksimalno, ja mislim da u Srbiji 75% od tržišne vrednosti te kuće. Šta to znači? Da li onda normalno da ako kompanija koja ima vrednosti, recimo da uzmemo primjer 20.000 evra, može da pozajmi 200.000 evra od nekih banaka? Naravno da je to nenormalno u tom smislu da te banke nemaju pokriće za ono što su, za pare koje su emitale. Tako isto i sa nama, mi kad bi otišli u banku da pozajmimo, da kažemo nama treba kredit od 200.000 evra, ali mi imamo kuću od 20.000 evra, to mi je apsolutno bilo nemoguće. Tako da moramo da uđemo u suštinu tog duga da vidimo kako je taj dug nastao. Prvo bih voleo da kažem da trenutno cela planeta kao zemlja, mislim kad pričamo o tome, o zemlji kao
ne samo kao jednom ekosistemu koja se sastoji od prirode, ljudi i onog sve što smo mi napravili na planeti, nego o tome da mi kao celo društvo na ovoj planeti proizvodimo neki proizvod i pravimo neki dobit na osnovu proizvodnje tog proizvoda ili usluga. Znači, ne znam, koštalo nas je nešto da proizvedemo 100 dinara, a mi smo za to dobili 200 dinara. Tako da ukupni dug trenutno cele zemlje je 4 puta veći od ukupne dobiti koje mi možemo da proizvedemo na godinu dana. Šta to opet znači? Da li to znači sad da mi kažemo, evo mi ćemo kompletno kao planeta Zemlja da bankrotira? Šta to znači? Da li će dođu Marsovci da nas nasele, da nam uzmu planetu, da li će dođu vanzemaljci da nam naplate taj dug, ili kome smo mi to dužni? Ako je cijela Zemlja dužna, kome smo mi to dužni? Da li to jedan čovjek, da li su institucije, ili o čemu se tu radi? Najlakše je objasniti na ovaj način. Mi kad odemo u banku i stavimo neki novac u našoj banci, ili dobijemo platu ili penziju u banci i ne podignemo celu penziju s računa, nego ostavimo jedan deo penzije na računu. Ono što je banka u mogućnosti jeste da, ako je naša penzija recimo 100 dinara, dovoljno je da banka ima 100 dinara na računu da bi pozajmila količinu od 20.000 dinara. Znači, otprilike 5% realnog novca je banci potrebno da ima na svojim računima da bi mogla da emituje onih 90% kredita. Kako je to moguće? Znači, banka sama nije likvidna. Ako smo pričali o tome da mi ne možemo da pozajmimo kredit od 200.000 eura, ako imamo kuću u vrednosti od 20.000 eura, kako banka može da emituje 95.000 eura ako ima samo 5.000 eura na njihovim računima? Zato što je ceo monetarni sistem napravljen tako da su osnovni proizvod banke je kredit. I banka, naredski rečeno, gura da što više zaduži populaciju. Zbog čega? Zato što je to osnovni proizvod banke i banka na osnovu toga zarađuje. Ko je to omogućio bankama? Znači, postoje svetske banke, iza svetskih banci postoji Međunarodni monetarni fond, mada iza Međunarodnog monetarnog fonda postoje druge institucije koje su sve deklarisane kao organizacije. Znači, one nemaju nikakvu vlast, samim time nemaju nikakvu odgovornost. Međutim, njihove preporuke i njihova, da kažemo, njihova ubeđenja i ovlašćenja donose do te mere da sve što oni kažu ili preporuče određenim centralnim bankama, pa centralne banke manjim bankama, pa te manje banke zemljama u kojima se nalaze, postaje na neki način i zakon. Tako da vidimo u određenim zemljama, pa kao i u Srbiji, donose se zakoni koji najviše donose profita velikim kompanijama, pogotovo stranim kompanijama, bankama i svima ostalima, sem onim običnim ljudima kao što smo mi, koji želimo sada da vidimo kako mi možemo pozajmiti tih 200.000 ako naša kuća vredi samo 20. Tako da banka ima, pomenut ćemo tri različite institucije koje su apsolutno transparentne i možete da odete na njihovo web sajtove i da pogledate šta tamo piše. Jedna od dobrih stvari jeste što, ukoliko imate znanje engleskog jezika i pročitate sve šta tamo piše, makoliko se mi ne slagali sa tim, nemojte pogrešno da me razumete da ja podržavam Svetski ekonomski forum ili Banku za međunarodni settlement ili još jedna institucija FATAF koja ima je veoma uticajna u svetu. Ja njih apsolutno ne podržavam u tome šta oni preporučuju, ali kao što mi kao jedna jedinka u nekoj državi ne možemo da odlučimo kakav zakon će da se donese, tako i male države u celom svetu ne mogu da promene ono šta će da, kako će ekonomija i u kom smeru da ide. Tako da mi kao Srbija moramo da igramo s onim kartama koji su nam podelili. Mnogi ljudi često pominju šah kada se nešto dešava na međunarodnim odnosima, politika, ekonomija i tako dalje, da mi igramo šah sa njima. Međutim, to je mnogo komplikovanije. Čak i neki veliki svetski moćnici vole da igraju bridge. Igra bridge je jedna od najrealnijih igara koja ima veze sa realnošću. Tako da postoji više različitih
igrača u toj igri i svi dobijaju neke karte koje su im podeljene. Tako da i mi kao Srbija, kao mala zemlja, imamo neke karte koje su nam podeljene, ali ako odemo na, recimo, sajt Svetskog ekonomskog foruma, njihov sajt je WAF forum, kada ukucate kosu crtu i napišete reports, možete da pogledate sve reportove koji su oni doneli za sledeću godinu. Šta će to vama doneti ili meni šta će doneti? Kroz te reportove možete da pročitate kako će recimo Srbija da se ponaša u sledećoj godini, jer su oni bukvalno savjetnici svih zemalja u svetu na koji način te zemlje treba da se ponašaju. Da li je to moguće sprovesti u nekim zemljama ili nemoguće, to zavisi od same zemlje, ali možete da vidite u kom pravcu će ta zemlja da se kreće i bukvalno u globalu u kom pravcu će se krećati. Tako da vidimo sad trenutno, da se vratimo na ono pitanje malo pre, Aleksandar, što si rekao u vezi supply chaina i nedostatka robe na tržištu. Zašto to pogoduje bankama, zašto to pogoduje velikim institucijama? Kao prvo, u tri meseca prošle godine Fed ili Federalne rezerve United Statesa je emitovalo, to jest odštampalo 20% ukupnog novca koji je ikad postojao za 109 godina koliko Federalne rezerve postoje. Šta to znači? To znači da sada imamo mnogo više para, ali pošto imamo problem da ne možemo da kupimo neke stvari, jer je taj supply chain i nastala nestašica, to dodatno dodatno povećava inflaciju. Jer znamo da kada nešto svi traže da kupe, a ne mogu da kupe, cena tog proizvoda raste. Tako da kada cena proizvoda raste, a mi imamo više para da bi kupili proizvode, a istovremeno proizvode, njihova cena raste, apsolutno se inflacija podiže, da kažemo tako, na kvadrat. Šta to znači? To znači da, znate i sami šta se događalo protekle dve godine što se tiče svih svetskih ekonomija i zašto su ekonomije stale. To je jedan od razloga zašto su emitovane pare, da bi se podstakla svetska ekonomija. Međutim, postoji jedna tu, što naš narod kaže, kvaka. Kvaka je u tome da je interest rate, to jest kamata na podizanje kredita u bankama, jako mala. To znači da je ogroman broj ljudi u poslednjih dve godine pozajmljivao ogromne količine novca. I taj novac koji mi kažemo štampan, on nije štampan bukvalno, on se emitovao kroz kredite malim investitorima, kompanijama i emitovao se i nama ljudima koji smo podizali kredite. Ja sam lično podigao studentski kredit. Također je Fed, on nije samo odštampao novac i stavio ga u sistem, on je u tokom mjeseci se obavezao da kupuje 500 milijardi mesečno bonds. Šta to znači? To znači da bukvalno sami svoj dug kupuju. Od koga kupuju dug? Šta je bonds u Americi? U Americi Amerika stavlja svoj dug na tržište i vi kao investitor možete da kupite taj dug i dobijate povraćaj novca na godišnjem nivou nekih 1,5%. Međutim, kada je interest rate opao na 0,5, u nekim bankama 0,25%, automatski je interest rate na bonds opao, iako su ti ugovori stabilni, može da se desi zbog velike inflacije da vi sada kada ste kupili američki dug, vi gubite novac. Umjesto da dobijete tih 1,5%, vi na kraju godine imate minus 6-7% zbog ogromne inflacije. Tako da, gledajući sa strane, pričali smo sada o nama kao običnim građanima i o velikim investitorima koji kupuju dugove od država. Kada gledamo sa jedne i sa druge strane, možemo da vidimo da je apsolutno smo svi u istoj situaciji. Zašto? Zato što imamo veliku količinu para koja manje vredi. Međutim, mnogo više smo se zadužili jer su te pare emitovane kroz kredite. Tako da šta će se sad desiti? I već je to najavljeno. Sada dolazimo do onog trenutka kada, ako pratimo šta se događa u svijetu i što smo rekli na početku, da ja jednostavno, nije mi ovo znanje palo sa neba, nek sam jednostavno pratio šta se sve događa u svijetu i ovih mjesec dana od kad smo snimali prošli video, sam saznao mnogo stvari, a to je, jedna od stvari jeste da će se sada, i priča se da će to biti mart, da će se interest rate, to je kamata na kredite, podići. I ko je to sad izgubio, ko je dobio?
izgubili smo mi koji smo podigli kredite, pogotovo one kredite koje nisu sa fiksnim kamatnim stopama. Izgubili su oni koji su investirali u kreditne proizvode koji im donose manje profiti od kamate koji plaćaju na kredit na koji su se zadužili, i izgubili će oni koji će se u budućnosti uzimati kredite, i opet su banke i velike financijske institucije u dobiti. Možete to da kažete kao veliki reset. Jeste veliki reset, nije veliki reset. Da li treba nešto da se desi ogromno u svetu da bi mi sad shvatili, da, ovo je veliki reset, ili je ovo dovoljno da primetimo da oni su nam dali pare po jeftinoj ceni, međutim sad će nas te pare koštati mnogo više, em što sa tim parama ćemo moći da kupimo mnogo manje nego što smo mogli ranije. Tako da ko će najviše benefirati od toga, ko će najviše imati koristi, oni koji su nam pare dali. Tako da vi možete da gledate kako, recimo u Srbiji ste dobili, ne znam, 100 evra, pa 30 evra, pa će sad penzioneri da dobiju 20.000, pa će biti povećanje penzije i tako dalje. Međutim, šta će se desiti? Desit će se da ćemo i dalje imati neku količinu novca, ali ta količina novca neće vrediti i nećemo moći da je iskoristimo na onaj način kao što smo mogli da iskoristimo pre nego što su nam te pare date. To smo primetili, svakako ne preko kursa evra koji ovde najviše pratimo, nego po cenama i upoređujući ono što smo mogli da za, ajde da kažemo, za 100 evra da kupimo pre 10 godina i danas, to je, čini mi se, možda i duplo manje dobara, istih dobara. Ovo mi je zaparalo uši što si rekao da su banke zapravo nelikvidne, ako pogledamo njihov kapital. Da li bi moglo, u isto vreme imamo i veliku količinu oštampanog novca, da li bi moglo da se desi teorijski, ako bi svi ljudi sveta došli na šalter banke i tražili da vrate svoje dugovanja, da ne postoji dovoljno novca u svetu da se to desi i da je sve u stvari projektovano da bi ljudi zauvek bili dužni? Evo, to je odlično pitanje. Sad, jako puno toga možete pronađete na internetu o tome, da pogotovo svi što pričaju o krahu, ogromnom krahu sistema i sve ostalo, da će sve da eksplodira, da će sve da nestane, da će da nestanu banke i sve ostalo. Moram da kažem, teško mi je da to kažem, ali čak i neki profesori na fakultetima koji predaju ekonomiju, ti postulati i ta ekonomija koju oni predaju, koji uče, je važila pre 30 godina i sada važe neke osnove ekonomije. Međutim, teško mi je da kažem da neki od profesora, ne samo u Srbiji nego na mnogim fakultetima, samo menjaju redosled poglavlja u svojim knjigama i iznova štampaju knjige već 20-30 godina, 10-15, 20-30 godina. Međutim, ekonomija, pogotovo sad u ovakvim vremenima, same dugovanja, sama ekonomija je kao, možete da gledate kao Dunav. Dunav konstantno protiče. Znači, ako vi pokušate da plivate u pravcu matrice, jako je teško plivati u tom pravcu. Ja sam se trudio ranije, imao sam treninge, plivao sam uzvodno u Tisu. Tisu još i mogu da savladam nekako. Međutim, Dunav kao ogromna reka koja ima ogromnu količinu, da kažemo, u prenesenom smislu novca, mi kao mala jedinka koja pokušavamo da savladamo tu reku, nemoguće je shvatiti uopšte na koji način ta reka funkcioniše i ta ekonomija. Ako niste konstantno, što naš narod kaže, ako ne živite na vodi, ako ne možete da osjetite vodu, tako je i sa ekonomijom. Ako ne živite tu ekonomiju, ako niste upućeni u biznis, ako ne gledate šta se dešava u bankarstvu i tako dalje, jako je teško shvatiti kako ta ekonomija funkcioniše iz dana u dan. Kao što se Dunav konstantno menja, pa imate situacije kada Dunav plavi, imate situacije kada na Dunavu vodostaj opada, tako se menja i ekonomija. Da se vratimo na ovo sa bankama, što Aleksandar se odlično pitao. Kada bi svi ljudi otišli da podignu novac iz svojih banki, apsolutno banke ne bi imale da ih isplate. Videli smo to na Kipru, videli smo to u drugim određenim zemljama, vidimo to sad recimo i u Turskoj. Valuta Turske, njihova da kažem valuta koju oni štampaju, je opala 50% u prošlih 6 meseci. Međutim,
šta se događa? Evo, ja po mom ličnom primjeru, koliko ja trenutno imam novca u banci? Vi svi koji ovo gledate, koliko vi trenutno imate novca u banci? Da li je vam u interesu da izvučete taj novac iz banke i da ga potrošite ili da držite u banci? Ja mislim da ljudi, mi svi koji gledamo ovo, ja koji pričam i vi svi koji ovo gledate, i da uzmemo recimo evo neki prosek, ako ovaj YouTube kanal, da kažemo, imaće 100.000 subscribera u nekom narednom periodu. Od tih 100.000, možda 1% ljudi ima količinu novca kao ovih 99.000 ljudi. Šta to znači? To znači da tih 1% ljudi, kada je već uspeo da napravi taj kapital, taj novac, zna nešto što mi ostali ne znamo. Mi treba da se edukujemo da bi saznali kako su ti ljudi došli do novca. Sad ne pričamo o ilegalnim putevima, pričamo na legalan način kroz investicije. Pogledajte ceo školski sistem kroz školu koju smo prošli. Znači, ja sam prošao 8 razreda osnovne škole, prošao sam 4 razreda gimnazije, 2 godine fakulteta u Srbiji pre što sam otišao u vojsku. Nikome ni u jednom trenutku nije objasnio kako ja da investiram svoj novac i da zaradim u odnosu, da recimo samo posle mesec dana imam više novca nego što sam imao. Pogledajte reklame na televiziji, za čega vam daju kredite. Da li vam kažu, evo mi ćemo vam dati kredit da investirate u to i garantujemo vam, mi kao banka vam garantujemo da ćete imati mesto 20.000 evra, 21.000 evra posle 6 meseci, da ćete zaraditi 1.000 evra. Oni nam daju kredite za opremanje stana, za kupovine novih automobila, za da idemo na letovanje, za ne znam ako imamo neke zdravstvene poteškoće da se lečimo. Uglavnom su svi ti krediti nas upućuju u pravcu da trošimo novac. Zašto je to dobro za banke, a i za same ekonomije? Što vi, na taj način se u stvari u ekonomiji upumpava novac, i na taj način opada inflacija. Međutim, šta se događa? Mi postajemo sve siromašniji i siromašniji ako novac koristimo samo za potrošnju. Ekonomija na neki način raste u zavisnosti od zemlje do zemlje zato što oni koji proizvode i oni koji su investitori pružaju nama te usluge i zarađuju na osnovu našeg novca koji mi njima dajemo. Šta treba da se desi da bi mi koji smo potrošači bolje živeli u narednom periodu? Znam da svi kažu da, evo ja sam radio jedno istraživanje na Facebooku, bilo je pitanje da li nam nove tehnologije donose propast ili priliku. 95% ljudi je odgovorio da nam donose propast. Zašto? Zato što to je taj 95% ljudi koji smo naučeni da ne postoji način da naš novac raste. Nude nam da čuvamo novac u banci. Evo, uzmite papir i olovku i stavite na papir 100 nečega. Nebitno čega je 100. Vi odete u banku, banka vam da 1% na godinu dana na 100 nečega. Šta to znači? Vi imate 101 nečega. Međutim, taj 101 nečega posle godinu dana, pošto je inflacija, nek bude inflacija samo 10%, je 90 nečega. I oni su vama dali još onaj 1 nečega, vi sad imate 91. Šta to znači? Izgubili smo 10 nečega. Znači, apsolutno nemamo znanje, nismo obrazovani na takav način da novac koristimo da nam donese više novca, nego da novac koristimo da ga trošimo ili da ga štedimo. Možemo da kažemo, štedeći novac ga i u stvari opet trošimo, jer samo omogućavamo bankama da one daju što više i više kredita neobrazovanim ljudima koji smo i dalje mi, da bi se što više zaduživali i što više napravili profita proizvođačima i samim bankama. Šta bi mi mogli da uradimo? Ponovo ponavljam, edukacija. Ne samo edukacija. Edukacija bez preduzimanje neke akcije ne vredi ništa. Ne moraju to da bude kriptovalute, može da bude bilo šta. Recimo, pre 2 godine sam dobio informaciju da šafran kao organski začin donosi jako veliku dobit u odnosu na to šta vam treba da bi ga zasadili i odgajali. Potrebni su određeni uslovi, potreban je kupac i tako dalje. Međutim,
50%, čak i više od 50% možete dobijete dobit. Ovo je samo jedan, da kažem u poznacima navoda, glup primer. Međutim, treba da pronađemo načine da umnožimo naš novac umjesto da ga potrošimo. Kada trošimo novac? Trošimo novac samo od onog dela zarade koja nam neće uticati na našu investiciju. Možda to opet izgleda malo ovim ekonomskim rečnikom teže da se shvati, ali objasnit ćemo to na jedan, evo da objasnimo na jedan neinteresantan primjer. Recimo, organska hrana i konvencionalna hrana. Konvencionalna hrana, možda da pogledate, apsolutno je isto što i bankarstvo i protok novca. Jer mi imamo zemljoradnike, zemljoradnici su uslovljeni da kupuju određena semena, uslovljeni su da kupuju određene mašine, uslovljeni su da kupuju određene energiju ili derivate koje koriste za te mašine, onda su uslovljeni da prodaju te proizvode onima koji otkupljuju proizvode po opet uslovljenim cenama. Jako malo mogu da dobiju profit u odnosu na to. Međutim, ako mi krenemo da se edukujemo što se tiče organske hrane, možda jeste teže tu organsku hranu odgajiti, ali šta mi dobijemo? Od svake odgajene organske hrane mi dobijemo seme, koje sami možemo da zasadimo, dok kod konvencionalnog semena sve više se više ide na to da biljka koja se odgaje, njeno seme posle ne može ponovo da izraste. Čak imate različite mandarine, ne znam, jabuke bez semena, pa onda prodaju reklamama bez semena, kao da je to nešto bolje ako mandarina nema seme. Kao vaš, kad jedete ustima ne može da se zagrsite na seme, pazi molim te. Međutim, kada vi organski odgajite hranu, vi dobijete seme koje možete ponovo da zasadite, ne morate da kupite nekoga seme. Đubrivo koje koristite može da bude organsko đubrivo koje vaše životinje na vašoj farmi proizvedu. Ne morate da kupite đubrivo od onih koji su vas uslovili da bi ga kupili. Organsku hranu da biste prodali, pošto trenutno ne postoji veliki otkupci, to jest postoje za određene proizvode. Možete da je prodate i na pijaci, možete da prodate i vašim komšijama, možete da je koristite i za sobstvenu ishranu. Možete i konvencionalne proizvode da koristite za sobstvenu ishranu. Međutim, kada vi vidite, ako ste odgajivač jabuka, da ste jabuku prskali od 15 do 24 puta godišnje, ni vama se samima ne jedete jabuka. Zašto ljudi gaje jabuke? Gaje iz razloga da bi imali profit na kraju. Međutim, organsku hranu gaje da bi i svoju porodicu nahranili proizvodima koji su zdravi i da bi ostvarili neki profit, jer manja količina organske hrane donosi veći profit u odnosu na veliku količinu konvencionalne. Šta to znači? To znači da smo mi kroz edukaciju, to je samo jedan primjer na organskoj hrani, može to da bude recimo kriptovalute ili da bude da pravite svoj YouTube kanal, kao što je Aleksandar i Balkan Info napravio svoj kanal. Može da bude bilo šta što vama pada na pamet, da imate snage i energije da se organizujete, da učite oko toga i da preduzmete akciju da napravite nešto. Znači, po mom mišljenju, edukacija i investicija može da nas izvede iz dugova. Beskonačno refinansiranje kredita, beskonačna potrošnja, kao što se reklamira na televiziji konstantno, apsolutno mislim da nas vodi u mnogo veće ropstvo i mnogo veća zaduženja, ne samo nas kao individue, nego cele zemaljske kugle, pa i države Srbije kao takve. Pomenuo si MMF, odnosno Međunarodni monetarni fond. Da li on zapravo predstavlja samo ogranak tih multinacionalnih kompanija i da li možemo da pronađemo imena, jednaka imena, dakle ljudi da su u upravnim odborima i u MMF-u i u nekim tim multinacionalnim kompanijama i da zapravo oni vladaju, odnosno vedri oblače čitavim svetom? Znam da ljudi vole kad se spomene duboka država i kad se spomene, ne znam, Bilderberg Group, crno plemstvo i sve ostalo, ali moram da razočaram da ta imena koje vidite na internetu, da su oni su isto ljudi kao i vi, imaju svoje porodice i boje se da imaju što veću zaradu. Neki to rade na način koji će pomoći ovom čovječanstvu, neki to rade na način koji neće pomoći. Satanizacija određenih ljudi na internetu dovodi samo do kreiranja balansa. Pa da vi sad kažete, ne znam, evo, Joe Biden je jako loš, Trump je jako dobar.
ili ne znam, kažete Elon Musk je da je uzeo ime Tesla, ali njegovi automobili na električni pogon uništavaju ovaj svet zato što rudnici litijuma zagađuju prirodu. Pa uvek postoji neki balans koji same te organizacije plasiraju da bi mi imali čime da se bavimo. Međutim, kada odem u srž i pogledamo kako te same organizacije funkcionišu, onda možemo dođemo do prave istine. Pomenut ću samo jednu od porodica, neću im pomenuti ime i sve ostalo, ne znam kako ovi YouTube algoritmi funkcionišu, možda prate imena o kojima pričamo. Tako da trenutni vlasnici određenog fudbalskog kluba u Italiji, takođe i deo njihove porodice ima ogroman udeo u fabrici Fiat, koja nije samo proizvodnja automobila, nego imaju utjecaj na različite banke, na različite institucije i tako dalje, su jedna od najstarijih porodica koja vodi poreklo ne samo iz Venecije, nego iz, neki kažu, Feničani, a neki kažu iz samog crnog plenstva. Međutim, šta mi imamo od toga? Mi nemamo ništa od toga što mi pominjemo ta imena ili pominjemo te porodice ili bilo šta. Kada pogledamo sam MMF, da se vratimo na konkretno pitanje, šta je MMF? Možemo da kažemo da, kada smo pričali o tome, onim Marsovcima, da li je naša planeta dužna Marsovcima tih 4 puta više nego što možemo da proizvedemo godišnje, ili smo dužni vanzemaljcem, ili kome smo dužni? Jedan od odgovora može da bude MMF. Međutim, MMF je samo mehanizam ili kontrolno telo, recimo možemo da kažemo kao knjigovođa. MMF je kao knjigovođa koji vodi računa koja država je koliko para dobila, kome su koliko novca emitovali. Taj novac se emituje iz nerealne ekonomije. Šta to znači? To znači da taj MMF nije proizveo taj novac. Znači, oni nisu proizveli organsku jabuku i prodali na pijaci i dobili, ne znam, 4 puta veću cenu za tu organsku jabuku nego proizvođači koji su isprskali pa prodali, pa da su oni sad imaju 4 puta veću dobit na njihovu proizvodnju i mogu da idu da pozajmljuju svima novac zato što oni imaju ogromne zarade i jako su dobri ekonomisti i sad te zarade mogu da iskoriste pozajmljivajući malim državicama novac. Ne, MMF kroz različite mehanizme plasira, najviše su to banke ili krediti koje, recimo, naša država se trenutno ponosi time da mi dobijemo male kamate na određene kredite. Međutim, kamata je onolika kolika je inflacija. Kamata plus inflacija, vi dobijate količinu novca koju vi vratite za taj kredit. Ako se priča da u Americi inflacija je 6%, a realna je 13%, možete zamisliti kolika je inflacija u Srbiji i kolike su u stvari kamate na kredite koje mi dobijemo. Jer inflacija direktno utiče na našu valutu kao dinar, a oni kada su nam dali te razvojne kredite, oni su vezali našu valutu dinar za valutu euro ili dolar i taj kredit mi vraćamo u dolarima. Šta to znači? Da mi moramo da promenimo naš dinar u kome smo ostvarili dobit u taj njihov euro i da taj euro njima vratimo kao kamatu. Šta to znači? Pa to znači da je njima u cilju da što više srozaju našu ekonomiju, da bi naš dinar što manje vredeo, da bi njihova kamata bila što veća. Tako da nemoj da nas zaluđuju tim niskim kamatnim stopama, jer to apsolutno, da kažem, ne pomaže samoj privredi. Šta pomaže privredi? Edukovan i ozbiljan, prvo ekonomista, drugo preduzetnik, treće vlasnik, direktor ili tim ljudi koji zna da vodi kompaniju, firmu, malu preduzetničku radnju, pa pre svega i porodicu. Šta to podrazumeva? Podrazumeva da investira u takve projekte gde će imati mnogo veći povraćaj novca u odnosu na zaduženje i u odnosu na kamatu koju ima. Recimo da uzmemo primer, najlakši primer je kupovina stana. Kada vi kupite stan i živite u svom stanu, to je apsolutno najgora investicija koju možete napraviti. Pogotovo ako imate više različitih stanova
I vaša porodica živi u više različitih stanova, ne znam, vaš sin i ćerka imaju svoje stanove i vi imate svoj stan. Zašto je to loša investicija? Neko će reći, stan, ja sam investirao u stan, podigao sam kredit i to. Taj kredit vas jede. Što je veći vremenski period kredita, to ćete više para vratiti. Iako to vi ne vidite mesečno, međutim, suština je da vi vratite 90% više od onoga što ste pozajmili. Pričali smo već o inflaciji, ta kamata se ogleda u toj inflaciji ne samo time koliko vi njima šaljete mesečnu ratu, nego koliko vi možete da kupite novca za onih 20.000 koji su oni vama pozajmili. Recimo da je nekretnina košta 20.000. Oni su vama pozajmili 20.000, vi njima vraćate sigurno 35 toku godine. Međutim, vi sa tih 20.000 koji su oni vama pozajmili, za 20 godina ne možete da uradite ništa na osnovu toga šta ste mogli da uradite pre 20 godina kad ste pozajmili. Plus su vas vezali kroz dinarsku klauzulu da vi pretvarate dinare koje dobijate kao zaradu, kao penziju, u eure i vraćate im u evrima. Znači gubite na tri različite mesta. Gubite na kamati koju ste im dali, gubite na zaradi koju dobijate ili dobijate u dinarima, pretvorite u evre i gubite na i samo inflaciji. Međutim, kada gledamo pravog ekonomistu ili pravog vođu projekta, pravog vođu kompanije, pa i pravog ministra i vođu neke određene države ili vođu svetske ekonomije, on gleda na drugačiji način. Hajde da ja kupim stan i da taj stan izdam. Ako je moja mesečna rata 100 eura, stan je košto 20.000 eura ili 100.000 eura, nebitno. Ako ja izdam taj stan za 200-250 eura, pod uslovom da uzmem da 30% od tih 250 eura će uvek otići na održavanje stana. Tipa morate da okrečite jednom godišnje ili jednom u dve godine. Puće možda neka cev, možda će morati da zamenite prozore, nešto će se dogoditi. Vi od tih 250 eura, recimo da 50 eura odlazi na to održavanje. Ali i dalje imate 100 eura dobiti kada 100 eura vratite banci. Znači 100 eura na mesečnom nivou ste u dobiti. Ovo je puki primer samo investicije u nekretnine. Međutim, možete tako da isto gledate i kroz firme. Recimo, ja sam bio mlad, što naš narod kaže, zeleni glup. Ja kada sam pravio profit u svojoj firmi, ja sam otišao, ne znam, na neko letovanje, ja sam počeo da, moj život je otišao na neki veći nivo i kako je moja profit rasla, ja sam živeo, da kažemo, na nekom višem nivou. Međutim, šta je tu problem? Problem je što moja investicija se nije isplaćivala. Jer ja sam morao da radim sve više i više. Jedno sam ja profita imao, ali sam i više trošio. Šta je prava stvar kada pričamo o investicijama? Trošimo samo deo zarade. Ne trošimo onu ukupnu zaradu koju dobijemo. Jer onda apsolutno se vrtimo u krugu. Čuli ste taj izraz 1000 puta kada kažu mali preduzetnici, živim u začaranu krugu. Ja sam svima dužan i svi su meni dužni. Ako mi neko ovog mesecu ne plati onu robu što su kupili od mene, ja mogu da zatvorim radnju, ali neću moći da platim onima kojima sam ja dužan. To je upravo to ropstvo o čemu pričam. Znači, treba nam edukacija, treba nam prava investicija, ako već uzimamo kredite, to moraju da budu investicioni krediti i da naš novac bukvalno radi za nas, da naš kredit radi za nas, a ne da budemo puki potrošači i što ono u Americi zovu consumer ili potrošači, bukvalno mi taj kredit, po znacima navoda, pojedemo i potrošimo, prođe kroz naš život da nikakvu korist nismo imali od njega. Mi osjetimo tu korist samo zato što bili smo na letovanju, osjećali smo se dobro. Treba da naučimo kako da se kroz naš duhovni razvoj, kroz naš, ne znam, kroz treninge osjećamo dobro u našem telu, da nam nisu potrebni toliko, da kažemo, spoljni faktori. Nadam se da je to malo dublje objašnjeno ovako, kako funkcioniše MMF od samog njihovog postojanja i od njihovog postojanja gledano na to kako oni plasiraju novac u zemljama do samog utjecaja na samu porodicu, da nas koji to koristimo kao krajnji potrošači. Pomenuo si investicije i nekretnine. Mnogi ljudi tako kažu, jao, kad bih mogao da imam jedno 3-4 stana ili lokala da izdajem,
onda bih bio miran, ne bih morao da radim i tako dalje. Nekako se čini da je, da mnogi žele da što pre napuste uopšte taj koncept obaveznog rada da bi mogli da stvaraju neki profit. Hteo bih da to prokomentarišeš pod jedan i pod dva, eto, da daš neki savet možda ljudima u šta da investiraju ako imaju, ne znam, neku sumu, neku ušteđevinu, neku minimalnu, dakle, šta je najbolje od čega početi, ako uopšte može da se kaže da je nešto dobro sada i po znacima navoda sigurno za investiciju. Evo ovako, opet bi se vratio nazad od velikih igrača pa na dole, da bi mogli to da objasnimo. Videli ste kako se, mislim, ja se nadam da sam u ovim prethodnim minutima objasnili kako se manipuliše svetska ekonomija, znači kako se pravi inflacija, kako se smanji inflacija i kako se manipuliše sa tim novcem. Znači, nekretnine su ozbiljna investicija, međutim postoji uvek mogućnost u nekretninama da se nešto desi, pogotovo u malim državama, imali smo 90-ih one situacije, da se nešto desi da cena vaše nekretnine izgubi mnogo vrednost. Može također da se desi da cena vaše nekretnine ode u nebo i da bude mnogo vrednija. Međutim, također moramo da razmišljamo što se tiče samih nekretnina. Prvo, da li će potražnja za našim lokalima biti ista kao što je bila do sada? Znači, nama ne vredi ništa da kupimo lokal koji će da stoji prazan. Ili lokal koji ćemo moći da izdamo po manjoj ceni nego što nas koštaju te pare koje smo pozajmili od banke ili koje smo uložili u taj lokal. Tako da uvek postoji rizik. Evo sad mogu da vam kažem, ovde na Manhattanu u Njujorku kada prođemo, to su zgrade i zgrade napuštenih kancelarija, napuštenih lokala. Puno malih različitih firmica, tip ugostiteljskih objekata je zatvoreno. Što se tiče situacije u protekle dve godine, znate sama kakva je što se tiče ugostiteljstva, što se tiče toga da, iako su otvoreni, jednostavno ne mogu da naprave dovoljan obrt da plate svoju kiriju. Tako da možete da gledate i sa strane onoga ko poseduje lokal, uvek morate da gledate sa strane onoga ko iznajmljuje od vas taj lokal ili iznajmljuje od vas tu nekretninu. Jer ako oboje ne pravite novac, nećete uspeti da dobijete, što Amerikanci zovu to, ratio, to jest povrat na vaš uloženi novac. Jer ako, recimo, izdajete lokal pekari i vi izdajete za 500 eura lokal, ako ta pekara ne pravi dobit mesečnu od minimum 2.500-3.000 eura, da može da plati svoje radnike, da može da plati svoje dobavljače, da može taj vlasnik da ima određenu zaradu i da plati vama vaš lokal, možete da očekujete da u nekom narednom periodu taj lokal će biti prazan. I vi ćete izgubiti vašu investiciju. A svi znate, ako držite prazne nekretnine, automatski gubite novac svakog meseca. Međutim, šta se događa u svetu novih tehnologija? Ja ne želim nikog da ubedim da je nešto dobro ili da je nešto loše. Sami, na osnovu informacija koje ja i mi ovde nudimo i na informacija koje se nalaze svuda oko nas, možete da zaključite šta je za vas dobro. Ja sam ubeđen i ko što moj YouTube kanal kaže kriptologija, da možemo da se penzionišemo koristeći nove tehnologije i kriptovalute za narednih 9 godina, to je sada već 8. Šta to znači penzionišemo? Nečiji apetiti su veliki. Neko živi na selu i dovoljno mu je određena količina novca da živi lepo. Neko živi u velikim gradovima i potrebna mu je veća količina novca da živi lepo. Svako po svojim apetitima mora da uloži određeno vreme i određeni novac da vidi koliko on želi dobit od toga što je uložio. Najveći dobit trenutno jeste u tehnološkoj industriji i što se tiče kriptovaluta. Ne bih voleo da vreme u ovo preostalo vreme ovog videa upotrebim u to da vas ja ubeđujem zašto i gde investirati, pošto prvo ja nisam finansijski savjetnik, ja sam tu samo kao edukator. Ja na mom YouTube kanalu pokazujem ono što ja radim i svaki put kažem da ono što ja radim
je ono u čega sam ja ubeđen da će funkcionisati i da će mi doneti novac, ali to ne mora da bude tako. Tako da vi pogledajte ono što ja radim, pogledajte ono što drugi rade, sami se pre svega edukujte. Dali smo vam sada neke web sajtove koji možete da kažete da njih vode, ne znam, Crnoplenstvo, Duboka država, Klaus Schwab, Veliki reset i sve ostale negativne konotacije. Međutim, kada pročitate onu njihovu agendu i njihove izveštaje, jer njihovi izveštaje nisu samo izveštaje, njihovi izveštaji su protokoli po kome će se ponašati u budućnosti ceo svet i države, onda možete da vidite šta će se dešavati u našim državama i da vidite šta je to za nas dobro da uradimo. Moram da se vratim na jednu stvar što često se priča na drugim YouTube kanalima, to je da veliki reset podrazumeva da mi nemamo ništa, ne posjedujemo ništa da budemo srećni. To je, meni je to malo smiješno zato što je to trenutno ista situacija i sada. Videli ste novi zakon koji je donet u Srbiji, postoje takvi zakoni o menici. Videli ste kada držite novac u banci i da svi u jednom trenutku odemo u banku da ona banka nema da nas isplati. Kada odete u katastar, u katastru piše da ste vi vlasnik neke nekretnine, ali da je država kao takva u stvari vlasnik toga na čemu se ta nekretnina nalazi. Vi ste vlasnik zemlje, ali ste vlasnik zemlje u državi Srbiji, gde opet država Srbija kroz neke zakone određene može da postane vlasnik čak i vaše privatne svojine. Tako da li mislite da taj reset dolazi ili je to već nešto što se konstantno događa? Ja bih rekao da je to nešto već što se konstantno događa. Međutim, kada pogledate nove regulative koje su upućene, prvenstveno što se tiče kriptovaluta, ja volim da kažem da su kriptovalute revolucija. Zašto revolucija? Evo, objasnit ću opet na jednostavnom primjeru organske hrane. Kao što smo videli, da biste se bavili konvencionalnom proizvodnjom hrane, im apsolutno kontrolu imaju određene institucije nad vama. Da biste se bavili proizvodnjom organske hrane, izlazite iz nekog tog konvencionalnog pristupa. Isto tako i kripto. 5 ili 10 programera koji se nalaze u Srbiji, Bugarskoj, Rumuniji, ne znam, Makedoniji, Hrvatskoj, da sednu zajedno i da naprave određeni kripto projekat, mogu da izađu na tržište, da naprave određenu dobit, da naprave svoju valutu koja će biti korišćena za određene stvari. Zašto je to dobro? To je dobro zato što je ogromna mogućnost na malom čoveku. To je isto se događa i u organskoj hrani. Vi imate ogromnu mogućnost, može vaša porodica da jede tu hranu, da budu zdravi. Možete da prodate komšiji, možete da prodate na pijaci. Možete da zasadite seme iz vašeg proizvoda da napravite opet nešto. Isto se to događa u novim tehnologijama u kripto svetu. Međutim, Svetska banka, Svetski ekonomski forum koji je izdao različite white papere koje je otprilike 200 strana, objašnjava nama da mi nismo dovoljno edukovani da mi kontrolišemo te kripto ili digitalne valute koji su sad već napravljeni i koji dolaze i da oni nas hoće da zaštite, da sve kripto i digitalne valute treba da stoje kod njih, na njihovim, po znacima navoda, računima ili u njihovom sistemu. Mi treba samo da imamo, po znacima navoda, governance. Zašto kaže znači navoda? Zato što taj governance u stvari nije governance. Šta znači governance kad prevedemo na srpski? To znači da upravljamo tim novcem. Mi prividno upravljamo novcem kao što sad prividno upravljamo novcem u bankama. Jer kao što smo rekli da svi odemo da podignemo novac iz banaka, njega nema u stvari. Mi samo upravljamo tim novcem i usmeravamo ga u određenu potrošnju ili određenu investiciju. Tako i centralne banke žele sada svakoj od država da serviraju te kripto digitalne valute nove, koje će oni da drže pod apsolutnom kontrolom. Zato ja kažem da je kripto revolucija, jer sada imate 15.000 malih projekta gde su mali ljudi kao što smo mi i ja skupili se zajedno i napravili svoj kripto projekat i žive od njega, zarađuju od njega.
možemo opet da to kažemo na organsku hranu. Imate 1000 malih preduzetnika koji se bave proizvodnjom jabuke, ne znam, luka ili proizvodnjom organskog krompira, koji imaju svoje male bašte, žive od toga i naprave neki dobit prodavajući na pijaci, prodavajući na našim komšijama. Isto to se događa i trenutno u svetu. Znači, opet da se vratimo na pitanje, savet za ulaganje. Ja ne mogu da vam dam savet, mogu da vam ponudim edukaciju, mogu da vam ponudim širi pogled na svet koji ja imam, jer ja konstantno istražujem šta se događa u svetu i mogu da vam kažem da vam obećam da ukoliko se budete edukovali i odlučili da uložite u određene, neka tu budu i kriptovalute, u određene tehnologije, da ćete moći konstantnom edukacijom i konstantnim praćenjem šta se događa u tom svetu, da imate mnogo veću dobit i mnogo veću količinu novca nego što ste imali u početku kad ste krenuli. Vi ne treba da živite u digitalnom svetu, kao što je sad Facebook napravio svoj meta svet, to će biti neki digitalni svet, Matrix, gde ćete vi imati svog avatara, ne znam, sad već ima Adidas je izdao svoju kolekciju da možete kupiti digitalnu jaknu koju ćete nositi, koja košta više nego jakna koju kupite u prodavnici. To ne znači da vi treba da živite tamo, da treba budete porobljeni novom tehnologijom. Isto kao i organska hrana. Vi možete da iskoristite novu tehnologiju, da zaradite novac, da iskoristite taj novac i onda živite zdravo, kupujete organsku hranu od tog komšije koji sadi organsku hranu, odete na letovanje, provedete više vremena sa svojom porodicom, umjesto da živite od 9 do 3. Evo, na primjeru Aleksandra. Zašto Aleksandar ne ode da radi u fabriku kablova, to su sad ono, popularne fabrike kablova u Srbiji, da radi u fabrici kablova od 9 do 2 i da dođe kući sa nekom platom i da ode sa svojom ženom na letovanje, da uzme kredit, da živi na kreditu. Zato što je Aleksandar i ja takođe, a verujem da i nekih od vas, je odlučio da iskoristi te nove tehnologije, makar to bio YouTube, kriptovalute, bilo šta drugo. Ne morate da idete na fakultete da potrošite 5 godina učeći programiranje. Trebate samo da se organizujete i da krenete, da preduzmete akciju da bi vam se isplatilo uloženi trud, količina novca i uloženi pre svega vreme. Jer vreme će u budućnosti biti najviše cenjena stvar koju svi imamo. Zašto? Zato što svi imamo istu količinu vremena. Svi imamo 24 sata. Da li vi spavali manje ili više, opet imamo istu količinu vremena, 24 sata, i pitanje šta mi radimo sa tim našim vremenom. Tako da, nove tehnologije i digitalne valute meni kao Vukašinu služe da bi više vremena u životu proveo onako kako ja želim. Da li je to trčanje maratona, da li je to meditacija, da li je to odlazak u crkvu, da li je to čitanje knjiga, da li je to bilo šta što ja hoću da uradim u svom životu, meni te digitalne tehnologije omogućavaju zaradu da bi ja taj novac iskoristio da imam bolji život. Evo, tamo gde je ekonomija, tamo je uvek i politika, to su dve nerazdvojne stavke. Hteo bih da te pitam za kraj jedno možda političko pitanje. Dakle, vidimo da je jedna od najvećih investicija u Evropi, Severni tok 2, sada upitna i da nova nemačka vlada odugovlači s izdavanjem dozvola, a po nekima pod uticajem Sjedinjenih Država, odnosno pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država. Da li ti smatraš da je to tako i kako je ekonomsko opravdanje? Naravno, mi mislimo da ne postoji, ali evo ti nam reci, dakle, da li je to svesno uništenje ili samo uništenje jedne ekonomije, preorijentisanje, na primjer, na taj američki gas koji je 3 puta skuplji u odnosu na ruski, samo zbog politike. Koliko je zapravo ekonomija politika? Ekonomsko opravdanje uvek postoji. Znači, uvek može da se priča o ekonomskom opravdanju, međutim, kada pričamo o politici, stvari su mnogo komplikovanije, ali su takođe i mnogo lakše za objasniti. Zašto? Da biste ekonomiju objasnili, morate da vidite sve aspekte ekonomije. Znači, i ulaz, i izlaz, i dobit, i gubitak, i kredit, i mušterije, to jest i plasman, i proizvođača, i sve ostalo. Međutim, da biste politiku objasnili, samo pratite uticaj
i ko ima koristi od toga što se događa. Znači, trenutno sve što se događa tipa gasovoda i svih ostalih drugih stvari dešavaju se mnogo značajnije stvari od samog gasovoda trenutno u svetu. Pogoduje određenim interesnim grupama. To smo pričali i prošli put. Znači, određene interesne grupe trenutno imaju za interes da se Srbija, to jest Srbija, neki kažu da će Srbija jedina da ima gas, ali cela Evropa ne snabdeva jeftinim gasom. Da li je to zelena agenda ili je to neka druga agenda, trenutno mi ne možemo da povežemo sa sigurnošću 100%. Međutim, možemo da pomenemo recimo Bilderberg grupu, on je ovako najpoznatiji kao jedan klub u kome se diskutuje o različitim stvarima. Međutim, Bilderberg Group je 2000. godine imao za zadatak da se Kanada rasparča na veliki broj delova, da se pridruže određeni delovi Kanade Americi. Međutim, videli smo kako se to završilo. Kanada je dalje Kanada, Amerika je dalje Amerika. Tako da, pričali smo malo pre o Bridžu. U Bridžu imate više različitih timova. Tako da kod interesnih grupa imate više različitih interesnih grupa koji nemaju, u Americi se to zove alignment, znači nemaju jedinstveni cilj za određene događaje koje će da se dese. Tako da imate interesne grupe koje se bore za tu zelenu agendu, a imate interesne grupe koje se bore protiv te zelene agende. Zašto se interesne grupe bore protiv zelene agende? Zato što je ogromna količina i novca investirano i u gasovod i u samim tim što se gasovod tiče, znači moralo je da se investira i u rudarstvo, u samu eksploataciju tog gasa, rude i svega ostalog što nam omogućava i električnu energiju i toplotnu energiju i gas kao jedan energent koji posle omogućava i toplotnu energiju i sve ono što mi proizvodimo koristeći taj gas. I određena interesna grupa ima želju da taj glas mnogo više košta. Znači, oni su sad iskoristili političku situaciju u Ukrajini da se stvori prividan, po znacima navoda, magla ili oblak, da je to u stvari borba između Rusije i Amerike, da je, recimo, ako Rusija dobili smo različite komentare da ne treba da koristim to po znacima navoda, ali da objasnim šta to znači. Kad kažem po znacima navoda, to je nešto što se plasira kao istina, u stvari se krije nešto dublje iza toga. Znači, plasira se kao istina da je sukob između Rusije i Amerike, da je težište tog sukoba u Ukrajini i da ako Rusija napadne Ukrajinu, Amerika će se braniti svim silama, pa samim tim će upotrebiti i nemački uticaj na taj gasovod da neće Rusija imati mogućnost da plasira gas kroz Evropu. Međutim, kome to pogoduje? Pogoduje pre svega vojnom kompleksu ili ratnoj industriji, jer se ta količina naoružanja koja se proizvodi svake godine već nagomilala i u Rusiji na samoj granici sa Ukrajinom i u Ukrajini se nagomilava određena količina naoružanja zbog, naravno, pretećeg konflikta. Da li to odgovara Rusiji, možemo da se zapitamo, i tim interesnim grupama, jer iste interesne grupe rade eksploataciju gasa i u Rusiji, i u Americi, i u Srbiji, i u Kini, i u Australiji, i bilo gde. To su iste interesne grupe. Možda nisu isti ljudi, ali su iste interesne grupe. Da li njima odgovara da se gas ne plasira i da se njegova cena podigne na visoku cenu, ili im odgovara da svi imaju jeftini glas? To možemo da se zapitamo i da dobijemo odgovor na to. Da li zelenoj agendi, kao što je svi zovu, odgovara da Evropa bude pod nestašicom gasa i da svi pređu na, ne znam, obnovljive izvore energije, ili im to ne odgovara? Opet ostavljam na gledaocima da razmisle više o tome. Možemo da se vratimo, recimo, ja znam u Americi šta se trenutno događa. Ako kažemo da je, ne znam, svi kažu da je Biden zagovornik zelene energije,
Da je, Trump je recimo raskinuo ugovor, onaj parijski agreement što je bio, gde je Amerika bila jedan od velikih finansijera te zelene agende, gde kad je Biden došao na vlast, on je sada ponovo pokrenuo tu zelenu agendu i sad će Amerika da bude čista od sve energije. Međutim, kada pogledamo, jedni od najvećih donatora Bidenove kompanije su interesne grupe koje imaju interes da se eksploatacija ove, po znacima navoda, opet prljave energije nastavi, a da se zelena energija ne koristi toliko puno kao što se, kao što se priča o tom parijskom ugovoru. Još jedna stvar, Elon Musk, koji je proglašen za čoveka godine u prošloj godini od strane Timesa, ima problem sa sadašnjom administracijom. On nije imao problem sa Trumpovom administracijom koja se tobože borila protiv zelene agende, ali ako pogledamo Elon Muska, sve što on radi, radi u pravcu obnovljivih izvora energije. A ako pogledamo Bidena i ovu sadašnju administraciju, sve što oni rade, rade u pravcu obnovljivih izvora energije. Međutim, sadašnja administracija u Americi je napravila jedan veliki summit gde su rekli ovo su najveći proizvođači automobila u Americi na električni pogon. Mi sada zajedno ćemo kao administracijama uložiti ogroman novac i dati tim kompanijama da napravi infrastrukturu duže autoputa. Kada vi kupite automobile od ovih kompanija, moći će da odete na dugačke puteve da bi i napuniti svoj auto kada stanete na nekom stajalištu sa strane autoputa besplatno i time ćemo omogućiti da se ne koristi toliko više nafta, gas, ugalj i sve ostalo. Međutim, šta se dogodilo? Dogodilo se to da ova sadašnja administracija nije pozvala Elon Muska i Teslu na taj summit. Da li je to normalno reći da je ovo summit svih najvećih proizvođača električnih automobila u Americi, kada znamo da Tesla trenutno, sama Tesla kompanija, proizvodi 2/3 ukupnih električnih automobila u Americi. Znači, svi ostali proizvode samo 1/3, a njihova izjava na tom summitu je bila da su ovo najveći proizvođači električnih automobila. Tako da vidimo da čak i u samoj, opet da kažemo, zelenoj agendi, postoje različite interesne grupe kojima nešto odgovara, a nešto im ne odgovara. Tako da se vratimo na tvoje prvobitno pitanje. Naravno, postoji interes i u samoj Rusiji da taj gas ode na mnogo veću cenu. Postoji interes i u samoj Nemačkoj da se opet zabrani protok tog gasa, ali postoji interes da se ne zabrani protok tog gasa. Tako da imamo i dalje traje ta partija bridža u kome je svakom su podeljene određene karte i sad ti igrači igraju sa tim kartama. Nama se samo, kao sad recimo imate ta partija bridža ili oni igraju te karte i vi imate jednog čoveka koji s vremena vreme ode da vidi kakva je situacija i ko vodi i sad on izađe na televiziju i kaže evo sada Amerika vodi zato što Amerika ne da Rusiji da plasira gas. Ili u Srbiji, pošto je Srbija naklonjena Rusiji, neko kaže evo Rusi, njima uopšte ništa ne ometaju te sankcije što je Amerika uvodi, njima je to još više pogodovalo da pokrenu svoju proizvodnju. Znači uvek postoji ono dublje, ako uradite sami istraživanje, i evo sad ja vam pričam u ovom momentu, da ne možete direktno da pokažete ni u interesne grupe, ni u ljude, ni da klasifikujete Ameriku i Rusiju kao crno i belo, da je Amerika sad loša, Rusija dobra i obrnuto. Uvek ima dubinu sve što se događa u svetu. Tako da, opet, moj savjet jeste, ako mi gledamo naše porodice i naše živote, da gledamo kakav će to uticaj imati na nas. Opet kažem, u Srbiji nemamo kulturu investicija. Međutim, u Americi, ako mi imamo kulturu investicija i učimo decu od 15. godine da treba da poseduju akcije i vidimo da u poslednjih 10 godina akcije svih energetskih i ne znam, i kompanija koja se bave tehnologijom su išle gore, u jednom trenutku su imale gubitak zbog situacije koja je nastala pre 2 godine, ali su se enormno povećale,
Šta to znači? To znači da mi, ako smo mi u samoj porodici, gledamo gde da investiramo svoj novac, možemo da vidimo da je to odlična investicija za nas. I da tam, da nama pogoduje situacija trenutno u Rusiji, jer cena gasa ide gore, to znači naše akcije idu gore i mi kao porodica možemo da živimo mnogo bolje kad prodamo te akcije i iskoristimo taj novac za sam život u našim porodicama. Tako da gledajte ne ono što se pokazuje na televiziji, nego gledajte ono šta može da pogoduje za bolji život nas kao naših porodica, šta može da pogoduje za bolji život naših gradova, pa i naše države u celosti. Hvala ti mnogo, Vukašine, što si ponovo bio naš gost. Hvala tebi puno i nadam se da ćemo se družiti i u sledećoj godini. Želim svima da provedu praznike prvenstveno sa porodicama i da naravno ostanu zdravo. Ja sam imao jedan, da kažemo, veliko iskušenje za mene, a to je da je moja majka preminula na Dan zahvalnosti, to je malo više od mesec dana, i zbog imigracione situacije u kojoj se ja nalazim nisam mogao da prisustvujem ni sahrani, ni da budem u zadnjim trenucima života moje majke sa njom. Međutim, želim da pokažem svima koji su izgubili najbližnje i koji misle da žive u neizdržljivim situacijama u svom životu, da skupe hrabrosti, da skupe snage duboko u svojim srcima i u svojoj duši i da vide da svaki put kada prođemo kroz velike neprilike, jer neprilike su kao zid, i ono što je Njegoš rekao, ko imalo i na brdu stoji vidi više nego onaj pod brdom, da skupe snage, da se popnu da taj zid neprilika, taj zid problema, i da vide šta može budućnost da im donese, a ne samo da žive u bolu i ono što Amerikanci kažu grifu na osnovu toga što se već dogodilo. Hvala vam još jednom i vidimo se još sledećom prilikom. Pozdrav svima. Hvala vam, poštovani gledaoci. Gledali ste Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Prijatno.